Evo, Nado, ja nemam ovog jutra i danas opremu za trčanje, ali uskoro nam se pridružuje naš vežbač za rubriku Bez izgovora trči kad je ovako divno, romantično vreme za trčanje u Beogradu, sneg, idila, na reci smo 25. maj, pa Ćao. Svaka čast! Jel trčite stalno bez izgovora? Nema izgovora. Onda skinem da se vidim. Ovo što je ovako vreme je lepše zapravo, vazduh je čistiji.